Ćao ljudi! Ćao! Srećan vlogmas svima koji slave! Dobrodošli u naš novi video u okviru ove naše vlogmas avanture. Danas radimo reakcije na naše fotografije na Instagramu koje smo napravili tokom 2019. godine. Dakle, malo ćemo evocirati neke uspomene, malo ćemo se prisjećati nekih detalja. Kako smo neke slike napravili, možda vam i to otkrijemo. Pa i možda ćemo... kažemo koja čija ideja. E da, možda. Imamo ovde 60 fotografija, mi nećemo svih 60 naravno pokazati. Odvojili smo random nekih 20, 30, pa... Ja predlažem da krenemo odmah. I šta ja, a izlačimo kao? A da, da izlačimo ja, da je fore. Ja nisam ni znao. Ja, prvo. Prva slika, ovako. Ovo je u hotelu Titanic Maradon Palace, to je kada smo išli sa agencijom 1A Travel. Ja moram da napomenem da je ideja za ovu fotografiju moja i da je Maja na ovoj fotografiji trudna. Ovo je spadanje u vaze, ovo smo fotkali uz pomoć drugara koji su bili sa nama, pozdrav za njih, znam da gledaju. Da. Inače, mislili smo da nije uspeo da fotografiše u trenutku kada je trebalo, odnosno da je malo ranije stisnuo kidač i da se onaj rafalni snimak, ajde tako da nazovemo, već istrošio, međutim, uspeo da zabeleži i ja se nadam da vi vidite foru ove slike i ja u sliku baš volim. Da ja, baš nešto što smo poslednjih par meseci napravili, nije par meseci, prošlog meseca napravili. Ah, mrtvo more. Ideja za sliku zajednička. Imali smo ideju kako ćemo da se fotografišemo, hteli smo da ponesemo skakutavo jaje. Međutim, hotel nam je obezbedio sertifikate da se mi nalazimo na najnižoj skakutavo jaje kao knjiga skakutavo jaje, da bi neže sam te porišla. Sajkova knjiga. Mislim, nije sajko, nego sajko čita tu knjigu. Ajde samo nastavi, nemoj više da se uvaljaš sve dublje i dublje. Nastavi. Či knjiga skakutao jaja, da, Dobri Milošević. Da, i na kraju su nam oni, mislim, sačekala nas i u sobi, bože, ljubav kugla. U sobi su nas sačekali sertifikati na kojima piše ono kao da smo mi na najniži tački na svetu i kao piše naše ime, šta ti ja znam, i onda smo mi kao, ajde, s tim, da nam to bude kao jeeeeee. I, boga mi, to je bilo jedno od možda top 3 putovanja tokom ove godine. Jeste, tako da, što se ove fotografije tiče, slika je zajednička. Znate kako se pluta u mrtvom moru, to smo vam već sve pokazivali. Ako niste, obavezno čekirajte te videe jer su stvarno baš dobri. Bali. Ovo je jedna od onih fotki za koje nismo imali ideju da ćemo slikati ovako, ali hteli smo nešto potpuno deseto da slikamo, hteli smo tu negde da sednemo, bila je neka klupa, međutim, drago mi je da smo ovako slikali, fora je bila, imamo ove isto ovako kao šešire i ova Majina torba koja je kupljena baš tamo, baš na Baliju slika. I ti redovi što se vidi, to su pirinčana polja. Da, vidite, lepo vidite. Inače, sve ove slike možete vidjeti na našem Instagramu, znači odatle smo uzeli fotke i uradili ih, tako da sve ih možete vidjeti, ali ne možete čuti naše mišljenje. Da. Tako da, izvolite. Ajde. Neće. Evo ga. Aha. Joj, ovo je Iran. Njihov bazar. Njihov bazar. Ideja za fotku je Majina, međutim, uopšte nije htjela ovako da uradimo fotku, ova fotka treba da izgleda 100 puta drugačije kako ona meni pričala i šta je zamislila. Međutim, imali smo problem što kada ste u Iranu vi ne znate, u stvari ljudi ne znaju šta vi hoćete, nisu navikli toliko na to neko fotografisanje, parovi, ovo ono, pa kadar, pa ludilo. Da. Tako da su bili malo nestrpljivi da mi uradimo fotku, to je trebalo nešto ide sa velike visine pa kao da mi možda da zaplešemo, tako nešto, međutim nije bilo šanse. Da, inače, mislim, možete da uđete da se fotografišete bilo gde, jako su ljubazni, ali vas non stop gledaju. Onda sam ja u nekom trenutku prestala da budem zainteresovana za ovo fotografisanje i otud moja dobra. Baba faca. Ali slika dobra, baš dobra. A jeste, slika jeste dobra, to je taj fazan, ali faca kaže baba faca. Da si tebi. Fazonu, pokola sam kao stara majka neka. Nije baš slatko. Boje su bitne i da isto smo obučeni. Da. Ajde. A ako nećeš, šta će, moraju. Nedavno,
Jordan Petra, ova slika, kod ove slike mi se generalno sviđa ovo kako smo se obukli. On definitivno ima neku priču, kao i sve naše fotke, trudimo se da bude tako. Ovdje je bio problem u stvari da li će se Maja popeti da se slikamo ili ne, pošto je teren dosta nepristupačan i onako, ja bilo je povuci potegni. Da, i onda smo, kad smo stigli tamo, izvim što sam te prekinula, i kad smo stigli tamo se gledam, boga mi je onaj krš tamo ovamo, mi smo jedno sat vremena stojali, gledali, da li da probam ili da ne probam, da li je opasno, da li nije opasno. I na kraju kažem ja sad nekom, ali ajde da probam, pa što ako ne bude mogla, vratit ćemo se, znaš, kažem pa ajde. I na kraju se ispostavilo da teren uopšte nije toliko komplikovan i da su te stepenice stvarno, mislim, nisu prave stepenice, morate malo se iscimati tamo ovamo, ali meni nije bilo naporno, mislim, stvarno mi nije bilo naporno, on mi je baš ono, pomogao, bio je tu pored mene, da slučajno ne bi okliznula ili nešto, da ne bi pala. Nosio sam stvari, ja to nosio je sve stvari i to sve, ali stvarno, mislim, bez problema sam se popela, mislim, kao i svi drugi ljudi, nisam sad nešto, da mi je trebalo 7 godina se popnem do gore, i kad smo se popeli gore, ja kažem njemu, Bože, što bi mi bilo žao da dođemo, ne znam, za 2-3 godine, ili ne znam, za 10 godina i da se popnem, tu te kažem, Bože, koja sam čurka bila, nisam ni probala. Znači, baš bi mi bilo ono haos, žao. A no što bi bilo po zonu, aj probaj, kao moj deda inače stalno govori, aj probaj. I no što bi to govori, aj da probam. I probali smo i nije bilo toliko, ali imamo super fotke i baš onako, i video je odličan, pogledajte isto vlog iz Jordana, Petra, da li vredi penjanje, da li je vredno penjanje, pa pogledajte. Opet ja. Hvala. Moja. Ovo inače Majine slike nismo rekli. Njene ideje, uopšte nisam te ovoga slika. Ovo je moja. Ovo je hotel Titanic Mardan Palace u Antaliji. Ne znam da li možete vidjeti, mislim da možete. Ludilo kako izgleda i definitivno me ovo podsjeća na... nije baš to, ali liči na stepenište u Harry Potteru kod Dumbledore, ono što se onako okreće u krugu i to ide kao... Što se onako meni. Da, baš mi je ludilo. Volim ovu sliku baš. Nikakva posebna priča, ja kukam kako me mrzi to da slikam. Nije ni htjela, da, nije, ja sam ju bukvalno izvukao iz sobe. Da, ja non stop sam kukala, jao, gdje ću ovako sređena, a ja izašla napolje, ono svi u nekim odorama, reku, baš sam lijepo prošla. Ona bal da je krenula. Da, a svi su bili nešto sređeni, zato što je bilo nešto dole, kao svirala neki pijanista, nešto, ne znam, ja i onda su svi bili ono u nekim frakovima, šta ti ja znam, reku, odlično smo se tempirali. Da, ja sam inače zaboravio telefon dole u prizemlju. Da, to sam ja sve. Negde u, kao to, u primačoj sobi, u salonu. Ostavio sam telefon i došao sam posle 15 minuta po njega i normalno da me sačekao tamo. Pa da, mislim, generalno po tim malo većim i skupljim hotelima teško da mogu da vam nestanu stvari. On je bukvalno ostavio telefon kao kod sebe, ono, pored kreveta. Na stolu. Na stolu, lagano. I ono mi se, mi dok smo se slikali tamo ovamo, dok smo se okrenuli, nema to. No. Nema telefona. I to nam se desilo sad u Jordanu. To sam ja sam ga ostavila na ležajci. Bukvalno sam ga ostavila. Na ležajci bio tamo možda... Skoro sam trebala. Znači samo to je ostalo na ležajci. Ništa, znači samo telefon je ostalo na ležajci i na kraju naravno smo našli telefon. Jednak, izgubili smo i telefon i stalo. Da. I sve nam se vrati. Sve nam se vrati. Ja. Ovo je... Se namestilo sve moje slike. Gde su to? Nema, eto. Pa ima. Pa nema. E, možda snimam još jedan video, a? Pa vidiš da se uspada kao... E, izvini sam. Ajde, pišite nam dole da li vam je ovaj video interesantan, ako jeste da vam snimimo još jedno sa preostalim slikama. Možda bi vam to bilo interesantno. Pa možda, da. Ajde, pišite dole. Sad ispade kod da si ti sve slike. Pa vidiš. Žao, tamo, znači, kad se pogleda... Pa nisam kri, tako si uzela slike, šta da radim? Pa uzela sam random. Pa znam, tako si ih odvojila da... Šta da radim? Pa tamo, šta da radim? Ovo moramo da ponovimo. Dobro, ovo je Saletova ideja, moja realizacija. Da. Ja sam on je, hoću tu sliku, nismo znali kako, onda smo na kraju uspjeli nekako da vežemo ovaj šal za nešto. Jeste? Pogledajte, kakva fotka, pa ja sam oduševljen. Ja se sam sebi divim. Mnogo dobra fotka, jedna od mojih omiljenih kreacija. Ovo je inače Egipat. To je fore sa Instagrama, da. Mislim, da. Ali, Sale je rekao kao, ajde, moramo to slikamo. Ja sam gledala u fazonu, da ćemo to slikamo. Mislim, moramo u fazonu, misli će ljudi da sam gola. A ja uvijek nosim ove topove gore. Da, izgleda kao da je gola. I onda se ni ne vidi.
Tako da, apsolutno, nije bilo nešto posebno teško, osim što je bilo jako, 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 jako sunce. I onda je zato fotografija malo tamnija, zato što baš je sunce tuklo u objektivu. Mi smo baš hteli da se vidi more, jer smo bili na onoj rajskoj plaži, kad smo išli na onaj izgled na Rajsko ostrovo. Rajsko ostrovo, da. E, ne znam koliko smo fotografije prošli, ali moram da vam kažem sad ovi koji dalje gledate. Pišite nam dole u komentarima koja vam se najviše svidela. Znači, od sad, malo se vratite nazad, pa pogledajte šta ste propustili, ali od sad obratite pažnju, pišite nam koja fotografija je vama najlepša, a samo jednu odaberite. Znači, nemojte sami pišite ovo, ovo i ova, jer to znam i sam. Znači, odaberite jednu samo. Hvala. Ajde, maki, buci. Opet. Ova fotka, znači, dođem da je pojedem. Ovo je Crna Gora. Ideja je bila moja, ali je realizacija bila užasna. Jedva smo ostikali i ne izgleda uopšte onako kako je trebalo da izgleda. To nije to pošto smo mi pošli. Jeste odlična fotka, fotkana je sa GoPro, kao što možete vidjeti, pošto se vidi pola voda, pola ove stene. Dalje. Mi nije ta fotka, mi smo otišli po... U stvari tu trebalo, znate šta trebalo da bude fora s ovom fotkom? Trebalo da bude fora da ja namestim breskvu tako da pokriva Majinu... Zadnicu. Međutim, što se desilo? Desilo se to da su bili ogromni talasi, konstantno. Znači, to se vidi kako je voda uzburkana. Da, ja sam morao da plutam u stvari. Znači, ja nisam sedeo, morao sam da plutam da bi izbacio svoje noge nekako u kadar. Znači, ovako kao noge. I bilo nemoguće. Znači, naciljati sve to, držati GoPro, namestiti na pola. Bilo je nemoguće. Ja ne znam da li bi to sad uspio u bazenu da slika. Da bi se to namestilo, Sala je morao da stavi one naočare za gljurenje, da se zagljuri, da bi video pod vodom gde je centrirano. Znači, horor. Tako da, realizacija... sledeće godine. Da. Ostaje za sledeću godinu. Da, to je bilo u Herceg-Novom. Herceg-Novom, da. Sad ti biraš. Hajde, po svako ćemo izvući sve. Ha, Pinavala. Da. Mesto na Šilanci koje, ne znam da li smete da propustite ako odete, ovo je sirotište slonova i ovaj bazen koji vidite na slici, to je hotel koji se nalazi u blizini, zove se Elephant Bay, nisam siguran. Mislim da je Elephant Bay, u blizini ovog sirotišta i pogled iz njihovog bazena je stvarno ludilo. I slika... Mi slonovi baš jako blizu hoće da priđu nekada, evo jedan je tu malo da, evo, bliže. Ovde, ideja za fotku je Majina. Baš je dobra fotka, baš je onako, ima tu svega, volim ovako kad još nešto upadne u kadar. Onako da malo da dubinu nekako fotki i zadovoljan sam. Zadovoljan sam. Opet ja. Pa dobro, ajde. Ajde. Kad vidi se ko stoje kao meni. Okej, ovo je... Ljubavno gnezdo. Bali, slika je Lucky. Super fotka ispala, baš ovako smo je zamislili. Ne znam čija je ideja. Pa ne znam, svakako smo oboje htjeli da se popravimo gnezdo. Da, ali... Znam da sam ga ja maltretirala, da se vidi cvet, da se vidi cvet. Da se vidi ovaj cvet, volim, opet kažem kad tako nešto upadne kao u kadar i taj cvet. Ali baš je dobro ispala fotka, baš smo zadovoljni, jako je čista, jako je onako... Da. Imali smo sreću što je baš bilo jako, jako sunčano. I onda smo mogli da izvučemo jako lepe fotke. To je opet na Pirinčanim poljima. I generalno, znači pogledajte fotku, vidite kako smo obučeni, imamo te šešire, koliko to pomaže fotki. Znači, to je neverovatno koliko može od nekog običnog pejzaža, ovo nije običan, nego bukvalno, znači... Pa da, ali uvek se trudimo da se prilagodimo toj zemlji u kojoj posjetimo, da ima nekog smisla da biste i vi mogli da se malo više zainteresujete za to, a ne samo da vidite neke kao ljudi koji su došli tu, fotkali se i kao ajde, to je to. Mi se uvek trudimo da malo više damo nego što to inače ljudi rade i onda verovatno su zato mnogi prepoznali to što mi radimo i zato nas svi kao jao, to ste više radite one fotke za perspektivom i kao jao, što su vam dobre fotke. E to jeste poenta onog što mi radimo i ono što obožavamo da radimo, to je da se baš iscimamo. Ako treba, radit ćemo jednu fotku nedelju dana, ali mora da bude takva kako smo mi zamislili. I moramo mi da se zabavimo. Verujte ljudi, koliko se mi zabavimo da radimo ove fotke. Vidite sami da svaka fotka ima neku priču. Nije ono... Da, i ono što kažu kao nije život Instagram, jeste. Jo, jeste, naš baš jeste, zato što mi stvarno smo se potrudili da apsolutno svaku fotografiju proživimo i da je doživimo maksimalno. Znači, gde god da smo išli, šta god da smo radili, da, slikali smo možda i sat, možda i dva sata, ali posle toga, znaš, sedneš
I uživaš i gledaš i pogotovo... Isto je dobra fotka. Da. Kao umoran sam, ali stvarno dobra fotka. Da. I ovo, generalno mi što uhvatimo taj jedan moment i za tog jednog momenta kriješ se sati i sati i planiranja i pričanja i ideja i brainstorming i sve i svašta. Tako da generalno iza svega ovoga se krije, iza svake naše fotke, bar mi kada je gledamo, se krije mnogo više od tog jednog trenutka koji je u stvari zabeležen. Zato je dobra ideja što smo ovako uradili fotke. Da. Znaš, ne daj Bože, Instagram sutra odluči da ne postoji, mi ih imamo sačuvane ovako. Jao, slika i ta je tu. Švedska, Malme. Da. Sajko na skejtu i njegova ideja da ovako skoči. Ja upozorom, bože, bože. Čarape su isto cool, onako da, njegova ideja isto bila za čarape, da ovaj da se to baš lepo vidi. I ovaj, slika svojim... na rano ujutru, bukvalno pred check-out iz hotela. Ovaj, skate smo imali u sobi našoj, svaka soba u našem hotelu imala skate, bicikle i šta ja znam, kacige i tako ta čuda, možete pogledati vlog, postoji to negde na YouTube-u. Ovaj... I to jeste fora, eto vidite, mislim, ovde nismo ništa pretrano sređeni, ali jeste fazon te fotografije, znači mi smo predstavili Malme kao destinaciju gde ljudi jednostavno dolaze da skejtuju, da se zabavljaju na tim igralištima, zato što oni se stvarno tamo okupljaju, neverovatno puno ljudi bude tamo. Mi smo ugrabili možda 5 minuta vremena kako se to otvorilo, kako su oni otvorili ta vrata i nakon toga je znači bilo milion ljudi. Da, a su u svakom slučaju iza nas non-stop išli oni automobili na daljinski, da, pa jer dobro, ih oni tu da voze, ona velike, onako baš ozbiljne priče. Tako da... Malo me kao običajni grad. Da. Tu moj. I ovo je jedna od lajkovanih ovoj fotki stvarno na Instagramu. Yes. I ja generalno ovu sliku volim zato što je, ima, svašta se nešto tu dešava, a nije prenatrpana fotka i fore. I to je pravi Bali. Znači vidi se taj pravi duh Balija, sve te kućice, zelenilo, cveće. Bazen, ja, trudna, palme, Maja trudna treći mjesec, mi ni ne znamo da je Maja trudna treći mjesec. Sajko kaže, malo se izduži. Malo, ja sad gledam te slike, znači gde sam sve tera da skače, da, ali dobro. Pa, da, da. A, ovaj, tu sam se baš onako iskrivila da bi se, ovaj, kako se zove, cvet uklopio da bi tu. Se uklopio cvet, jer mislim baš da bi se preklopilo u stvari preko te ograde. Imala sam utjeca kao da imam upolo mišića, mislim, posle tog slika. Jer sam se stvarno uvijek onako, baš sam se stezala, dobro, beba nije bila velika, tako da nije osjećala. Svako pišite, ne zaboravite, zapamtite jednu fotku koja vam se svidjela, pišite mi dole da bi znao koja je to fotka, jako nam je bitno. I to smo se baš smo se smijeli dok smo to radili. Da, da. Zato što non stop neko prolazi, dolazi tu bi Movenpik ovaj na Bali. I dobacivali su nam neki. Da. Da. Ali dobro. Znaš onaj kad ušao u kadr, dok si tako bio izvijena, ti donese ono voće? Nanizano na ržnjicu. A ja sam tamo njela mislim. Ja me zezaš, znači šta će ti. I na kraju smo ovaj slikali to s tim. Da, da. Mi ovde slikali. Pa jeste. Imam ja tu ruci. Imaš tu ruci? Pa imam, da. Pa ja tu sam... Sramota, jel bože, koliko smo u tehnologiji, znači Lada sam uzela ovako kao da zoomiram. Inače tu se vidi ovaj da imam. A da, držiš u ruci, da. Stvarno. Ne znam da će, čekaj malo dalje. Evo ako. Da, pa dobro, na Instagramu prije možda. Pogledajte na Instagramu, zoomirajte. Ja ne mogu. Jao, ma. Joj. Ćuti, sećaš kad sam onda ja novine zoomirao. Novine, ljudi, novine sam zoomirao. Aj, strašno. Evo, znao sam da je to. Druga slika, Bali. Druga slika... Druga slika iz Irana, nadao sam se da je tu, pravo da vam kažem, jako mi se sviđa ova slika, jako mi je dobra i kompozicija, fotke i boje su super, bukvalno ne znam da možete da vidite, ali Majina haljina i marama su gotovo iste kao fasada, odnosno ovaj mozaik koji na zidu, znači ludilo je, ja obožavam moje fotke. Baš mi ono... To je inače Saletov ideja, onda nas je neki fotograf maltretirao da se mi tu fotografišemo, onda nam je poslao fotografije. Nevjerovatno, da, iskustvo. Da, da. On je tražio da mi tu nešto njemu poziramo, što ti ja znamo, ja generalno nisam ljubitelj toga. Ja volim kad se mi slikamo za nas, imamo tu jednu sliku, a on je hteo, ja, ajde iz ovog ugla, ajde iz ovog ugla, postavio nama sve te fotke, hvala svaka njemu čast, od srca. Da. Odlične su, stvarno, lepo ih je ono sredio, zato što on ima taj kao širok ovaj, zoom i onda se baš vidi mnogo više od te ove džamije, ali opet, mislim, ipak
meni je naša fotka. Idemo dalje. Definitivno moment koji je obeležio ovu godinu. Sjeli smo na Tron, Game of Thrones. Ovo je bilo u Hrvatskoj. Dubrovnik, znači, ja ne znam, ja generalno obožavam Hrvatsku i uvek kad god idemo tamo budem i ono top, ovo, znači, i na kraju, znači, iz ove slike, prvo smo kao išli, fotkali smo se i međutim nismo se upravo bukli, jel te, ja sam bila u nekoj haljini koja je bez veze onako za plažu i i mi išli kao kupali se tamo, vamo, ja sam, pa, nismo se slikali kako treba. I ono, kako se zove, brod polazi za, ne znam, pola sata. Mi nemamo vremena. Moja drugarica išla s nama, koliko smo je namaltretirali, bože, mili Marija, izvini. I mi smo se njoj već izvinili uživo, ali evo i ovako javno izvini. Ali koliko smo je izmaltretirali, znači, ceo dan, ne samo da nas fotka, nego i mi smo pozvali, ajde vidimo, no, možda je devojka htjela ono, da sedne, nešto. Da radi ništa. ali mi se, ajmo tamo. Ja, Dubrovnik ogroman, mislim, stvarno ima toliko toga da se vidi, a mi kao idemo na ekskurziju na jedan dan. I stvarno smo je, Boga mi, izmaltretirali, ovo nas je ona fotkala, hvala Marije. Znači, da, a sveći kad smo završili, vraćamo se, idemo k autobusu i ja nisam mogla da izdržim. Ja kažem, ajde samo još ovdje da stanemo da se slikam. I ona se okreće i kaže, da li me zajebavaš? Znači, toliko već. Ja kažem, šani se Marije, imamo dovoljno slika, idemo, rekao da jedemo nešto. Znači, baš, generalno teško je razumjeti. Mislim, imamo mi sreće, stvarno imamo sreće. Kako je neko sa nama razumije otprilike kako to svi vidi, šta mi to da radimo. Hoće da nas istoleriš. Slika koja je dosta nervirala Instagram. Lepa slika, Egipat, prošle godine. Problem su superstar patike. Prošle godine nismo bili u Egipatu. Znači, problem je u superstar patikama. Mnogi su zamerali, ali ja kad nešto volim, kad se meni nešto sviđa... Gde će da se izvoje u pustinji i onda da obojete čarape ponovo i da... Crvene, mislim, noš. Nema šanse, ali mislim da, ne znam koliko, evo vi ocenite koliko stvarno ove patike smetaju ove fotke. Mislim da je fotka sasvim dobra. Odlične fotografije, to je, mislim, zajednička ideja, svako smo htjeli da se slikamo sa te strane ove piramide. Da, nismo htjeli ispred piramide i nemamo sliku, da imamo neki selfie. Baš smo htjeli sa ove tačke, nismo imali pojma da nas u stvari vode tamo, da je plan inače da se ide tamo, baš na taj vidikovac ide, tako da je super ispao. Da, baš smo se odušili sad ja. Ajde. Čekaj samo da vidim da se fokusira. To je slika iz Strumice. Išli smo na venčanje njegove sestre i onda smo se tamo fotografisali. Inače, bitno na ovoj slici jesu sajkove cipele, molim. Ja molim da ste cipele pokaž. Či vidite li ovo? Ludilo. Kako vam se sviđa kako smo obučeni? Znači, ideja za sliku je moja. Da. Ja sam tu između 5. i 6. mjeseca bilo to. No. Što se ne vidi. Da, ali u svakom slučaju ideja za sliku je bila moja, on je rekao nema šanse da se slikama zadržava paomrkli mrak, ali uspjeli smo da izvučemo... Ali noćne slike ipak prolazi. Uspjeli smo da izvučemo dobru fotografiju. Ajde. Treba ti da izvučeš. Ne vazi izvlači. Srećan rođendan! Da, to je moja rođendanska fotografija. Gledamo da svako odradi rođendansku fotografiju da je sam na njoj, da se ovaj drugi kao nazire. Inače nije Rusija, nego je u pitanju Turska, to je Topkapi Palace Hotel. I bukvalno smo to jutro stigli, spavali smo i onda kao ustali, kao ja malo mi nešto slikamo. A došli smo iz Irana prethodnu noć, znači bukvalno samo smo prepakovali kofere i za 2 sata, znači sleteli, otišli, prepakovali se, za 2 sata se vratili na aeroport, znači bukvalno 3 sata smo imali između letova, što je bilo ludilo, uopšte stičali smo, stigli, čak imamo sliku taj dan. Da, i onda kao ja šta ćemo slikamo, izađemo napolje, onda vidimo kao Crveni trg u Moskvi, nije Moskva, ali je fazon jako dobar, tako da znate da turski hoteli kidaju što se tiče tih
ovaj, izgleda i svega, tako da definitivno jedna od mojih omiljenih fotografija, jer stvarno baš smo je lepo isredili i sve. Ajde ovo. Iran. Jedna od najboljih fotki koje smo uradili u Iranu, definitivno obratiti pažnju na ovo što je Maja obukla na fotografiji. Svako možete otići na Instagram da vidite fotke, ali možda bolje da vam pokažemo i ovde. Jako lepo su se uklopile boje i generalno kompozicija cele fotke meni ludilo. Ideja za fotku, pa ajde da kažem da smo to zajedno sve gledali, ne može da bude nečija ideja, zato što smo zajedno Iran planirali, znaš. Da, više smo onako usputu slikali kao ajde da uradimo nešto u pokretu, a i znali smo šta ćemo posjetiti i onda smo na osnovu toga planirali kombinacije, jer smo se baš potrudili da ispoštujemo maksimalno njihovu veru i to što su oni maksimalno zatvoreni, i onda smo se baš potrudili da sve bude po njihovom, i ovo je jedno od najdeljenijih fotografija na Instagramu. Da, da, mislim da su svi koji... ajde, neću kažem svi, ajde, 60% onih koji koriste Instagram u profesionalne svrhe, jel te, u Iranu, da su podelili našu fotku, naravno prvo su nas pitali da li kredit, tako da... Ovo smo probali nekako da improvizujemo, ali poenta je bilo ovom ogromnom šalu koji nas greje na snegu i... Lepa slika. Lepa slika. Zimska, prava, idilična, jedva čekamo zimu, ali ne znam da ćemo moći ovako da se zligamo. Ovo sada nije ni hteo da slika, ovo je Kapadokija. Ustali smo ujutru... Četiri. Da bismo stigli na lansiranje balona u 5. Mi smo naš let propustili. Ko zna zašto je to dobro. Pošto smo vidjeli to jest, naš let je trebao da bude dan pre. Međutim, pošto je duvao neki vetar, nešto, ne znam nije šta, mi smo let propustili, a s obzirom da je ovo bio high season kada smo mi išli, letova nije bilo, to jest mogli ste da idete, ali da platite neke nenormalne cifre od 300-400 evra, što stvarno je bilo previše. Dobro, nema veze, mislim, okej. Mi smo naš let, nažalost, propustili, tako da planiramo negde da se vozimo avionom. Ne verujem da ćemo se vraćati u Kapadokiju. Jeste lepo, jeste interesantno, ali smo sve videli. Da. I ovo sada nije htio da slika. Ovo je stalno govorio, mani me više, ajde da idemo, moram da idem da spavam, ne mogu više. Znači, bukvalno imam ovoj... Imam utisak kao da mi novi slici govori kao, ajde, Tek ovo uopšte nisam htio da slika. Ovo nije htio da sliku, rekao je da je glupa fora. Eto, pišete li glupa fora sa balonom? Inače, balon u Kapadokiji isto je okrenut naopako. Mislim, isto je okrenut naopako. Okrenut je naopako i glumi suka. Tako da, meni to baš dobro. A on nije to htjela slika. Nastup je govorio da je glupo, a ja ga natrala da kupimo taj balon. Tu je negdje. Po kući stoji kao sumenir, ove čizme sam, to je cipale sam ostavila tamo, pošto sam ih ponela bukvalno samo da ih fotkam i da ih svatarasim, pošto ja generalno gledam tako sve stvari koje mi ne trebaju. Gledam obično tako, odemo negde i gledam da ih iskoristim za fotkanje i onda da ih ostavim nekom ko mi to treba. Tako da, eto. Ovo smo toliko dugo hteli, to jest planirali sliku za 30.000 followera na Instagramu. Da više se ni ne sećam koje... Kuma nam je obezbedila balone. I hvala svećeri Kristina. Da. I nema pojma. Znam da sam ja kukala za bundevo, to jeste, ali čije ideje... Ja sam išla na pijac da kupim bundevo, to jutro. I to je ono kad je počeo da mi se tek nazire stomak. Da. To je već podmakli 6. mesec, skoro pa 7. Da. Joj, ovo je horor slika. Znači, ja se ove slike ni ne sjećam. Ne znam ni koje priče za ove fotke, znači on je meni bukvalno izvukao iz kreveta i rekao, ajde, moramo nešto slikamo, ja spavam, znači meni je duža spava, ja umorna, trudna, treći mjesec nemam pojma da sam trudna, sva šlogirana, ne znam ni gde sam, ni zašto sam tu, on govori, ajde, jako je lepo, i on je slikao to bez nas, i mi pokazuje, pa znam, dobro, neka je lepo, ali mora to baš, zašto, ali baš je lepo.
Jeste, super ispano kraj. Jeste, da, vidi se sve palme, vidi se ovo izlazak, izlazak sunca, bazen. Vidi se oce u bazenu ovih biljaka, palme i sve ostalo. Da, super, super, fotka, da. Meni je super. Izvoli, ovo su dve tvoje. Ovo je Luksor, Egipat, Karmak hram, mislim, ne znam što da vam kažem, našli smo ugao bez ljudi, generalno i vi možete da ga nađete, samo da se zavucite tamo, ovaj, među svim tim, kako se to zove? Među sve te. Među sve te? Stupove. Možete i vi da nađete ovako neki ugao bez ljudi, samo se zavučete među sve te stubove i generalno mi smo se tu čak i presvlačili. Da. Znači mi smo kao poneli, kao hoćemo slikamo nešto, a nismo znali šta ćemo slikamo jer je toliko ljudi, tamo je milijardu ljudi. I sada već odustao, on tu već bio idemo, ne mogu više. I vrućina mu je bila, pošto on je imao kao Indiana Jones ovu maramu, ne znam. Sam je ono u fazonu, kad je kraj? Ali dobro, mislim, u principu već ni ti imaš ti strpljenja za moje slike, ni ti ja za tvoje, ali dobro sam. E, ja sam ovo uzeo pogrešno, ovo nije moja ideja, ovo je Majina ideja. Slikano sad u Meriotu, u Jordanu. Ledena je bila voda ovdje, ljudi. Ledena je voda bila, znači naterala me da uđem u vodu i da se slikamo. Nije mi žao zato što je stvarno, stvarno dobra slika, baš dobra. Evo gospođe ovdje. Dve gospođe i... Morska nema, što kažu na Instagramu, a? Ali baš dobra fotka. Jeste, baš super. Ne, nikad neću zaboraviti izraz lica spasioci kad vidio što sve radimo. Mi smo tu morali pomerimo i sto koji je držao stalak negdje na pola, mislim, ludio. A pošto je bazen bio prazan, sve oči su bile uprte u nas. Ovo je bilo jako rano ujutru. Ovo je još jedna iz Turske. Stali nije htio to da slike, kaže da uopšte ne liči na sebe. Ne, rekao sam konkretno na koga liči, ali to ne možemo da kažemo u videu. Ne bi bilo korektno. Da, ali ovo, jako je lijepa fotografija i ovi... Ja ne znam što je problem s tom fotom. Zumiraj već. Ja sam se malo izbečio, ali dobro, što je moje. Ne sjećaj se. A baš je dobra fotka. Mislim, to je, ta fotka ima, ta fotka je u top 5. Da. Na Instagramu, nije. Znači, bukvalno je u top 5 ovaj. Da, za kraj. Taram, pobjednička fotografija. Fotografija sa najviše lajkova na Instagramu, ako ne računamo ono bušenje balona kada smo otkrivali pol deteta, jel te? To ima najviše pregleda, najviše lajkova na Instagramu, ali ovo je najlajkovanija fotografija ikad. Šri Lanka, ove banane sam kupio preko puta, kokos isto. Ovo je preko puta hotela, plaža, Ikaduva. S ovom fotografijom je sve počelo. Tako, ovo je igra perspektive. Da, to je prva, da. Ovo je prva fotografija gdje smo počeli da se igramo s ovim našim fotografijama po kojima smo i prepoznatljivi na Instagramu. I generalno, Maja, u stvari Maja ovo što nije htjela da objavi ovu fotografiju. Zbog kvaliteta, da. Jer kvalitet fotografije je očajan. I znači, ta fotografija je bila toliko tamna, toliko siva, toliko sve je bila neka sepija, da ja uopšte nisam mogla da izvučem boju kože, nisam mogla da izvučem more, da se vidi da je to plavo more. Zasta je mutna, im svašta je nešto falilo. Znate, ono mutna, ali draga, pa mislim, vidite ljudi fotku, ej, šta pričaš, ženo? Pogledajte fotku. Znači, meni je ludilo. Jeste, odlična je fotografija, ideja je fantastična, ali meni je dalje... Slikat ćemo ponovno nešto slično, ajde, sa bananama, pa ćemo da, da bude čista, onako, da kažeš, evo, je. Evo to je da. Ta. Kao ono na Baliju što smo slikali, to je čista i onako lijepa, sunce. Okej, okay. Stigli smo do kraja. Još jednog videa, znate što treba da napišete dole u komentarima, koja fotka vam se najviše svidjela i pišite nam da li bi vam bilo interesantno da vam snimimo i ostatak fotografija ovih Polaroid koje smo radili. Hvala što ste gledali ovaj video, obavezno ga lajkujte. Prijavite se na naš kanal jer se vidimo već sutra. Ćao! Ćao ljudi!